Ovo je definitivno moja najomiljenija poslastica. Uzmite 6 punih ovako velikih kašika pirinča, znači potpuno punih. Evo to otprilike izgleda ovako u tanjiru. I sada uzmite i dobro isperite pirinač iz nekoliko voda. Vidjet ćete kako je voda ovako zamućena, bela, i vi ispirajte sve dok ona ne bude potpuno prozirna i čista. Treba će vam sigurno jedno 4-5 voda, toplu vodu puštam i sada ovako ostavite u toploj vodi nekih 20 minuta da pirinač ovako nabubri kao moj. Sada procedite dobro i pirinač je spreman da napravimo fantastičan sutlijaš. Uzmite šerpu i sipajte tačno 1 litar mleka i dodajte vanilin šećer. Bilo bi dobro da imate i vanilu, to bi dalo baš jako lijep ukus. Sada sipajte i ovaj pirinač pripremljeni u šerpu i ovako malo promešajte i stavite na ringlu na najjačoj temperaturi. Kod ovog jela, odnosno poslastice, bitno je da stalno, konstantno mešate. Mešajte sada ovako dok mleko ne počne da vri sa rižom. Kada počne da vri, smanjite na nisku temperaturu, jer će jako vriti, pa da vam ne bi pirinač zagoreo. I mešajte tako nekih 10-15 minuta. Vidjet ćete kako se iz minuta u minut jako lepo zgušnjava. Onda možete malo i pojačati vatru da biste ubrzali proces, odnosno da bi se pirinač lepo u mleku skuvao. I evo, sada smo već tu pri kraju. Sutlijaš naš je spreman, gotov je. Ja ću ga sada malo promešati, prohladiti i pokazujem vam kako se apsolutno nije ništa zalepilo, zato što sam stalno mešala i vodila sam računa, znači da mi vatra bude taman onako kako treba, tako da pratite ovo uputstvo, ispašće vam fantastično. Dodajem 1 kašiku šećera, napominjem da to nije previše slatko, jer ja ne volim da je previše slatko, znate već i po mojim svim receptima. Vi ako volite slađe, dodajte još 1 kašiku šećera, u krajnjem slučaju vi probajte pa kako vam se vama sviđa. Sada uzimam drugu šerpu i ovdje imam oko 250 grama višanja smrznutih, dodajem 1 kesicu vanilinog šećera i ništa više ne dodajem od šećera, opet po vašem ukusu vi možete i više. Stavite na ringlu, ne morate na najjaču temperaturu. Za to vrijeme pripremit ću gustin. Sada ćemo ušpinovati višnje. Uzela sam 1 malu kašikicu gustina, odnosno kukuruznog skroba, i dodajte ovako malo vode da se to lepo rastopi gustin u vodi. Znači ne preterujte sa vodom, ovako nekako ni gusto ni retko, vrlo malo nam je potrebno na ovu malu količinu. Evo, sada su se već višnje lepo otopile i kada počne ovako da vri, ovako, dodajte onda rastopljeni gustin i neprekidno mešajte. Tu već isključujete i ringlu i malo mešate sa gustinom da se lepo ušpinuje i to je to. Sada sačekajte da se višnje prohlade. Pripremam 1 posudu. Malo će ovako poprskati vodom, jer nisam nikad u nju stavljala ništa vruće, pa ne znam kako će se ponašati. I evo, sad kada su se višnje malo prohladile, stavit ću ih ovako na dno. I sećate se sigurno onih najlepših poslastica u prodavnici koje kupujemo, onako pudinge ili sutlijaše sa višnjama. Ja to iskreno obožavam, to je definitivno moja omiljena poslastica i to zaista najviše volim. Stavite preko i sutlijaš, vidite kako se već onako lepo jako prohladio i zgusnuo. Meni je zaista fantastičan i ja bi ovo mogla da jedem stvarno svaki dan. Već sam pripremala 1 verziju sutlijaša, ali nisam ovako sa višnjama.
Ovo je također nešto što jako volim da jedem i često spremam. Sad ću uzeti ovako još jednu kockicu čokolade i na ovo najsitnije rende ću izrendati čokoladu i malo ću posuti odgore. Ovo zaista nije potrebno, to je čisto eto malo i radi dekoracije i eto to će dodati još malo šećera, pošto ja ne preterujem sa šećerom unutra. Vi naravno napravite onako kako volite, pogledajte kako izgleda lepo. I sada još samo preostaje da ga stavimo u frižider na hlađenje. I poslastica je spremna. Hladila sam je tokom cijele noći, mada vi možete i par sati, taman toliko da se sve lepo stegne. To je najlepše kad se jede tako hladno. Uglavnom, ovo je definitivno nešto što ja najviše volim da jedem kao poslasticu i mogla bih da jedem svaki dan. Kao što znate, imate u prodavnicama da kupite, bude dosta skupo, a ovdje napravite baš veliku količinu, punu ovu veliku činiju, predivne poslastice. Nadam se da vam se recept dopao, da ćete ga isprobati. Ljubim vas puno i želim vam prijetno!